Nagrada koju smo dobili je veoma značajna jer je to prva nagrada za Srbiju i veoma je značajna kako za celu službu zaštite, tako i za opštinu Pirot i konkretno za projekat koji smo mi radili, odnosno za naše dalje planove u vezi sa tim projektom. Pored toga što smo dobili jednu od 28 nagrada Evropske unije Evrope Nostre, na samoj ceremoniji dodele nagrada u Madridu dobili smo i Grand Prix nagradu koja iznosi 10.000 evra i dodeljena je i nagrada publike. Apsolutni pobednik je naravno projekat domaćina Španije koji je dobio sve tri nagrade, međutim bilo je veoma važno za nas da budemo u društvu onih koji su najbolji u Evropi i da naravno budemo među onima koji su i dodatno nagrađeni Grand Prix-em. Očekujem da ove nagrade budu samo dodatni podsticaj za sve one koji učestvuju u projektu i koji na bilo koji način mogu da mu doprinesu da se ozbiljnije pozabave time u periodu koji je ispred nas. Naši planovi su da u avgustu mesecu, kada će biti nacionalna promocija nagrade u Pirotu 27. avgusta, imamo i radionicu u samom selu i da pokrenemo kako restauratorski kamp, tako i kamp za interpretaciju, odnosno da pomognemo u najboljoj mogućoj meri i lokalnoj zajednici i opštini Pirot da iskoriste ovu nagradu na najbolji mogući način.